U Gornjem Milanovcu je konstituisana nova skupština opštine nakon održanih lokalnih izbora 2. juna. Većinu od 49 odbornika činit će stranke okupljene u koaliciji Aleksandar Vučić Gornji Milanovac sutra, kojima je pripalo 27 mandata. Opoziciona grupa građana Uz inat ne izdajemo lokal dr. Tatjana Milošević imaće 11 odbornika, a Mi snaga naroda profesor dr. Branimir Nestorović 4. Po 3 odbornička mesta pripala su opozicionoj koaliciji Biram bolji Milanovac i grupi građana Zajedno do pobede Danica Topalović. Jedan mandat imaće grupa građana Takovski pokret. Za predsjednika Skupštine opštine izabran je Lazar Nikolić, koji je tu funkciju vršio i u prethodnom sazivu, dok je za sekretara Skupštine imenovana Tijana Arsić, koja je također tu funkciju vršila u prethodnom sazivu. Konstitutivnom sednicom u Gornjem Milanovcu predsedavao je najstariji odbornik Milan Vasić, kome su pomagala dva najmlađa odbornika Kristina Tadić i Srbo Ivanović uz podršku sekretara Skupštine iz prošlog saziva. Zasedanju su prisustvovala 44 odbornika. Početak sednice obeležilo je usvajanje izveštaja opštinske izborne komisije o rezultatima glasanja, koji je podneo predsednik komisije Dragan Vučićević. U izveštaju je između ostalog rečeno da je izlaznost bila nešto malo veća od 52% i da nije bilo primetbi na tok glasanja. Usledio je izbor verifikacionog odbora i verifikovanje mandata novim odbornicima nakon podnošenja ostavki tri odbornika sa izborne liste Aleksandar Vučić Gornji Milanovac sutra i jednog sa izborne liste Uz inat ne izdajemo lokal. Nakon polaganja zakletve odbornika i potpisivanja teksta zakletve, Skupština je konstituisana. Za predsjednika Skupštine Lazara Nikolića glasalo je 30 odbornika, a 13 je bilo protiv. On je ovu funkciju obavljao u prethodna dva mandata i u narednom novom će u trajanju od 4 godine. Očekujemo da nastavi Milanovac u svakom smislu, i u infrastrukturnom i u ruralnom i u sportskom smislu, u svim sferama socijali, da napreduje kao što je evidentno i vidno napreduje poslednjih godina, tako da mislim da će ovo biti isto jedan kvalitetan saziv. Zahvaljujem se svima, velika je čast biti ponovo izabran na mesto predsednika Skupštine, zahvaljujem se svima koji su glasali za mene i zahvaljujem se i novim odbornicima i odbornicima iz opozicije koji su danas bili jako konstruktivni u jednoj, onako da kažem, kompleksnoj skupštini kakva je konstitutivna skupština. Držat ćemo se poslovnika, održavat ćemo i sastanke sa odborničkim grupama, naravno držat ćemo se tema koje su na dnevnom redu i mislim Milanovac je uvek držao taj neki nivo bez obzira na političke razlike koje imaju, držao neki nivo funkcionisanja u samom plenu. Na sednici su se čule zamjerke da je zasedanje zakazano na osnovu pogrešnog člana zakona, kao i da su odbornicima neblagovremeno upućeni pozivi za konstitutivnu sednicu i prvu narednu. Napravljena je permutacija, umjesto 56, 65 stoji. Pravne službe su to prosto iz prošlog nekog templeta prebacile, ali razgovarali smo i sa ljudima iz opozicije, jasno im je. Oni su i učestvovali sve vreme u radu, tako da mislim, evidentno je da to nije veliki problem. Mora što pre da se krene da bi se poštovao budžetski kalendar, nezgodno je vreme, u nezgodno vreme su bili izbori i prosto moraju da krenu službe što pre da rade, da Skupština donosi odluke koje će posle da sprovode dalje. Za zamenika predsednika Skupštine opštine Gornji Milanovac izabrana je dr. Verica Kamaljević-Milojević. Za sekretara Skupštine imenovana je Tijana Arsić, koja je bila sekretar u prethodnom sazivu. Njena zamenica bit će Vesna Savić. Imenovani su i članovi Komisije za kadrovska, administrativna i mandatno-imunitetska pitanja, na čijem čelu će biti Marija Ognjanović. Prva redovna sednica bit će održana u petak, 28. juna, sa početkom u 10 časova.